Melisa je imala 7 godina. Njen dom je bio otvoren mnogim strancima. Naime, imali su jako veliku kuću i svi u okolini su ih zvali ljudi velikog srca. Čak 12 porodica je za određeno vreme prošlo kroz njihovu kuću. Zašto? Tu su došla deca koja su bila bolesna i čekali su da u bolnici dođe vreme da može da im se izvrši neka intervencija. Jednoga dana pojavila se devojčica koja se zvala Abrina i koja je imala 5 godina. I Melisa je odmah došla kod nje i kazala: "Hodi, dođi da vidiš moju sobu." Ali devojčica se uplašila i pribila u svoju majku. "Hajde, dođi, imam tako puno lutaka da ti pokažem." Ali ona se uvukla u majčino krilo i nije želela da ide. Sutra dan, pre podne, pili su toplu čokoladu, razgovarali su i tada su razumeli da treba da se pojavi donator jetre, da bude presađena samoj Abrini. Naveče menjana je posteljina i u jednom trenutku Abrina je stajala kod vrata i gledala kako Melisa nešto radi. I kada je spazila, kazala je: "Uđi, uzmi jednu lutku." A ona je izabrala jednu koja je bila skroz gore na vrhu. "Znaš, moja baka mi je dala kada sam imala 5 godina." Ali, gledajući po sobi, spazila je jednog čupavog medu. Vratila je lutku i tražila medu. Ali Melisa je odmah dodala: "Možeš da se igraš, ali moraš naveče da me vratiš." "Kako se zove?" Ja sam ga nazvala Medonja. Tata mi je dao kada sam se rodila, tako su mi rekli. I znaš, ja ne mogu da spavam bez njega, zato morat ćeš da mi vratiš pre spavanja." Ali nešto se dogodilo. Abrina je zaspala sa Medonjom. I Melisi je bilo žao da je dira, ali sama je jako teško zaspala. Sutra dan, kada se vratila iz škole, vidjela je u hodniku jedan kofer. Bio je to tata. Rekao je da se pojavio donator za Abrinu. Abrina je počela da plače: "Neću u bolnicu, neću u bolnicu, neću da idem." Ali Melisa je došla do nje, klekla na svoja kolena i kazala: "Znam zašto se bojiš. Zaboravila si Medonju." Abrina se nasmešila kroz suze. Uzela je Medonju, ljuljala ga u svome krilu. A onda je došao taksi i poveo ih. Dugo su mahale jedni drugima. A onda je mama rekla sledeće: "Melisa, to je jedna od najlepših stvari koju se učinila u životu." Melisa je brisala suze, ali je bila srećna. Dragi drugari, svakoga dana ulepšajte nekom dan osmehom, nekom lepom rečenicom ili nekim dobrim postupkom.